Πρόσβατο. Ναι, το του κάτω. Γύρω πέντε ζαμένες είναι ο τσέπο. Λα. Για δόλαρι. Ευαίσθηκα. Ευαίσθηκα. Veliki pozdrav za tebe Martine, brate moj, imamo mnogo modova i nije potrebno trenutno, imamo ih 50 i nešto. Dorove, dolare, medeve, brate, mili pođu, ja ne izbacim neku kartu. E sad, kje vidiš kako je to. Kad kje ne možeš izbaciš ništa. Evo ti, to imaš. Da, i onda ih ima i dovoljno. I ovu partiju će igramo do 12, ja mislim. Gledam 30 plus sati fazu, pusti pravim pesmi, ne diš. Čika faka, mod je nešto drugo, mod nije, brate, nešto što trebaju svi biti samo zato što urade jednu stvar, brate, dobro. Moda dobiješ, brale, kad si duže na streamu aktivan, kad se upoznamo i sve to. Možda si ti tu, brate, znam ko si. Ovaj... Ne, šta uradi? Mogu da ne igram ovu ruku. Moraš da biješ. Oj... Ajde ovoga da vidimo, brata. Evo ti buraš ovu. Evo, brate, ide još. Samo se vrti nešto u krug, brate, i tako, ne. Kada se završi? Čekaj. Ne. Da li je moguće da ja od 12 karte nemam jedno? E, Pržan ima glas, koga sam dala, brat? Lmao. Lmao? Seljak ti Minecraft. Ne seri Buras, kada se dalje od tebe kao? Buras, evo, čuli ste, napišite si, je li to? Buras, nego glas, brad. Čekaj, sad sam im dobio trenu. Mođe, ovo je igrao 3-4 dana i prestao. Dolore, znaš kako igramo ovu partiju, brate? Dugo. Je li tako? A? Alo! Bog te, ovo je gala, brate. Igram sa galom, bilijar. Debili pojeo kartu. Ujevo te živo! Ja kao letam ovo, brate, znači ja, vidi sad. Highlight odmah, bura zavoga. Braće moja, znači, dobrodošli u... Šta treba dobro? Ne! Bura, stav sam znaju sedmicu. Dobrodošli u... Uno sa... Uno sa... Igramo Uno nego bilijar. Bilijar, da, bilijar stao da kažem, dobrodošao bilijar sa galom sandalom. Dobro, kje ti ga dam sad. Kome će ga daješ? Ajmo gala. Alo, daj mi li pojeg kartu.
Pojeo karte, brate, sve ovišao mi. Kuraz. Ajde šao me, brate. Izmani mu, molim te. I tepi mu, znači... Ovo ne meni. Ne zemi gala, brate. Pa ne ide vetar, ne ide. Pa ne ide jedan. Kako ste kretenčina na glupu. I šepi mu, brate, i na kraju stavlja. Da, co, buraz, pravi gala, evo, brate, tu je. Prženo, vidiš, veli prženo, brate, kontaš fazom. To je gala, brate, to je njih srca skonto, zašto zove prženo, brate. Molim, mleveno je. Mleveno i prženo. Te, opet kradiš karte. Uzmi mu gala, buraz, sve sad, pojdi ga. Alo, neč! Kaj da udarim neki špil. Ima li nekaj da se pogleda koliko smo zgalili u parku? Samo se vrti u krug. Ja se čudim kako gala nije ogledneo do sada. Jede kar. Okej, čekaj, evo. Pa, da zamenimo, a? Buraz, isti glas, brate. Brate, ne bi lagao da je gala kad je gala, eto, prženo. Samo slušajte, sam mi ne verujete, braću moje. Ja zato što ne veruješ, kidarče. Pokaži mu gala sad. Nemoj dve iste karte da mi najdeš. Maro, ajde kaži, ide gas. Jako. Ide gas. Ne, slušaj, kaži, ide gas. Ide gas. Na mikrofon, tako kaži. Ide gas. Jako. Kaži jako. Jako. Ide gas. Od dve karte imam 11. Ne, moj. Želudac mi se okrema. Sad se renigramo u partiju. Ja, vrati sam. Ču nek pobedi. Ne, ne, imam kartu. Čuli imam partiju, majk. Ne, moj brate. Dolare, gospodine, brate. Moje, brate. Mogu više. Znam, ovaj dolar, sam do vreme, brate. Miški, da menjam. Ajde, kako hoćeš. Kaj da menjam? Te kažem, pobedio sam, brat. Nije fora. Ajde, igramo dok si igramo, ajde. Kaj ću ti kažem, brat? Idi da re, kompir. Krompir. Ajde, pobedio 10, molim te. Kaj ću stavati u brati da... Da ostanemo ovo. Za ovo vreme si mogu 3 partice zbog. Kažem što. Nije bilo crvena, mora da je zelena. Zelena. To je to. Ajmo se menje karte. E taj pre je bilo. Ovo je burac. Daj mi 5 iste karte. To. Ajde mu čase. Ja, burac. Sam dođem u Legendary Eagle Master. Mogu dođu po sada. Tu sam te čekao. Kje sada radim? Da ne meniš? Zajebao sam se.
Znači, svi šaljite na moj email, braćo, koji je potrošio V-Bucks-e. Na email, braćo, imate dole... sad ću da vam dam. Evo ovde. Svi se tu javite na email ako imate... Znači, ako ste potrošili toliko i toliko V-Bucks-e i sve ostalo. Dolare, menje boju. Može Discord, aki, brate. I slači, menje boju, dolare, ima plavu. Znači, bilo što. Epo, momci, posle da vidim koliko trajala ono partiju u pičku mačka, da vam. Kolo ja se menio, što? Neću se menio. Neću kolo da najem. Aj, jo, gle karte. Sve su bili. Ne, seri. Aj, jo. Ti ga. Koji ćeš boju? Novo godinu da dočekamo. Koji ćeš boju, brate? Pa, tebi treba. Ajde, brat. Ajde, ne. Ne. To. Ne. Ne. Promeni. To. Ne. Au, buraz. To je to. Ega, man. To... To si štroklja. Pa ćeš da se setiš šta ćeš da radiš, keš šta menjaš non stop. Staraj Moskovu. Gle, i zašta karti sad moram da menjam, brad? GG. Ajde, koga si uhubio? Se bacimo terasu.